Morate pitam, da, kad smo dotakli, ja uvijek sve volim aktualno da pitam, da za sve kategorije ljudi koji nas gledaju, ti si se definitivno malo i ogradila i od zadruge, prošao je određeno vreme, ali si imala jednu objavu vezanu za Lunu, to moram da kažem, i ostao sam ja malo šokiran, osvanulo je nešto, valjda je ona rekla da oprašta tebi i da. Slobi, onda si ti svašta. I ja sam odgovorila i to je to. Hvala. I to je to. Jer ne pričaš više uopšte o tome? Pa ne, pričam. Zaista više je postala dosadna tema. Rekla sam sve što imam u toj osobi, sve što mislim uvezano za tu izjavu. I to je to. Nastavljamo dalje, nastavljamo nove pobede. Vidimo se, ti si u Beogradu u subotu, dođi na vodi kafana. Nikada nije došao niko od mene. On svaki put klimne glavom. Znači, u subotu Beograde vidimo se... Otkud ti znaš da sam ja tu u subotu, izvini? Pitam te, onako... A, nisam tu. Prepostavljam. Ne. Moja sekta ima skup na nekoj livadi. Aha, izvinjavam se. Tu sam, okej, ne govorit ćemo. Znači, Beograđani i ljudi koji su trenutno u Beogradu, vidimo se 19. subota. Uvek mešam Beograd, kafana na vodi i kafana na Beograd. Ne, kafana na vodi ili na vodi kafana. Nemojte mi zameriti. Očekuje se velika žurka, tako da vidimo se. Evo, kakvi su odnosima ti i Sloba trenutno? Pa okej smo. Šta ste, drugovi? Poznanici kao ono. Pa okej smo u korektnim odnosima kako i treba da budemo. Nema zle krvi. Imam jedno hipotetičko pitanje. Stvarno se nema veze. Ajde, moram. Prođe neko vreme, vi slegnu se stvari i sve. Vrate se neke stare strasti. Sve, znaš, bilo je primjera u životu ljudi, pa se razvedu, pa se opet zaljubi. Jel bi ikad ponovo obnovila tu ljubav? Pa iskreno, kako stvari stoje, ne. Ne, dobro. Kako trenutno stvari stoje, ali nikad ne reci nikad.